Sigurno niko ovde ne pamti ovako nešto, u stvari kažu da se ovakav zločin i u Srbiji do sada ni dogodio. Ono što smo čuli tamo da u suštini počinac ovog masovnog ubistva, svi ga pominju da u suštini čovjek nije bio problematičan. Dobar jeste bio, to stvarno možda nije bilo bolje u ovim kraju, ali šta je se njemu desilo, to niko ne zna. Da li ste čuli šta se desilo? To je bilo i ranim jutarnjim satima. Pa jutro sravno videla sam, gore sam udata na brdu, vidim kola, policija, sanitet, za ovaj kraj prolazi. I čula sam, eto, došla sam, ne mogu da priđem, kažu da su mi nastradali otac i majka. A vi niste čuli ništa, niste se ni čuli? Ne, pa znam, čuli smo to što smo čuli. Da je... Pucnjavu ne? Ne, pucnjavu ne, pa mi smo gore dalje. On je išao, kažu, od kuće do kuće. Pa ko ne bi takvom čovjeku otvorio vrat, kad je svakome uvek pomogao u svemu? Šta se s njim dogodilo, niko ne zna. Hvala.